Priča počinje u dalekom Sibiru, odakle se mlada Ruskinja Ija Makejeva otisnula u svet. Živjela je najpre u Moskvi, potom je neki životni vetar oduvao čak na Tajland, a onda je pre 4 godine sa mužem i 3 sina došla na nekoliko dana u Srbiju da obiđe prijatelje koji žive u Novom Sadu. Došla, zaljubila se u Vojvođansku ravnicu i tu ostala. Novopečene sibirske lale dobro su se snašle i skućile u novoj sredini, a gospodar slučaj, koji je već odigrao mnogo presudnih uloga u Ijinom životu, ponovo je umešao svoje prste i od nečeg što je najpre bio hobi ove mlade mame, napravio životni poziv i dobar biznis. Reč je o kod nas do skoro nepoznatoj veštini kreiranja jestivih buketa. To je stvarno neka ljubav, ljubav i hobi, a sad je već neki stil života, nešto stvarno ozbiljno. Opet neka slučajnost možda, ja sam napravila prvi svoj jestivi buket kao poklon za svog prijatelja ovde. Više kao neka šala, kao želje pažnje, više nešto tako. I bilo je lepo i ja sam nastavila da pravim bukete što više, poklonila svima koga znam ovde i oni su rekli da moram da napravim nešto od toga, da pokrenem neki biznes, da pravim bukete što više. Imala sam dovoljno vremena, bilo je to više neka meditacija, uživanje, ne znam, uživala sam u ovom procesu, sve mi je bilo lepo, tako sam odlučila da pokušam da šta da ne. Bilo je to pre 2 godine, a sada je stvarno to je ozbiljan biznis, radim svaki dan i puno ima porudžbina. Za sve u životu je potreban uporan rad, učenje i mnogo prakse. Ubrzo uvidela i ova kreativna dama i shvatila da sam smisao za estetiku i dobra volja nisu dovoljni da od zanimljivog hobija naprave dobar proizvod koji će ljudi kupovati. U pomoću je priskočio internet. Prvo što sam vidjela neku sliku na internetu, tražila sam ideju za poklon, pronašla sam sliku buketa od povrća i odlučila sam da mogu da napravim sama, izgledala dovoljno lako i jednostavno. Provela sam 5-6 sati za prvi buket me trebalo. Naravno, nije tako lako i nije tako jednostavno, nije tako baš sve jasno ako nemaš iskustva, ako nemaš znanja. I u taj moment sam odlučila da kupim neke kurseve. Sad imamo tu mogućnost sve da možemo da naučimo preko online, preko interneta. I završila sam nekoliko kurseva na ruskom jeziku, to je baš popularno. U stvari ova ideja je došla iz Rusije, tako meni je bilo lakše da imam informacije puno od svega. I kad sam završila nekoliko kurseva, dobila sam certifikate, imala sam puno buketa, slika i odlučila sam da pokušam da pokažem to što znam. I jako mi je drago da mogu da podijelim to iskustvo, da prenesem neku ovu lepu ideju u Srbiju. Pokazalo se da uz malo veštine i smisla za lepotu, sklad fantastičan buket može da se napravi od potpuno neočekivanih sastojaka koji uglavnom potiču iz seoskih bašta, voćnjaka, pa i bušnice. Ja sam sigurna i uvijek kažem da u prirodi ima svega, znači sva lepota je tamo. Mi samo uzmimo, dodajemo bukvalno par nekih detalja, neke vašnice i to je to. U stvari, ne treba ništa više i meni ove bukete od paprike, belog luka su najlepše. Nekako tako. Mogu da napravim buket bukvalno bilo čega. Šta god mi dajte, ja ću napraviti. Ja sam sigurna da u svemu ima ljubav. Posle 2 godine rada, Ija sada ima u ponudi svakojake maštovite aranžmane. Počev od maločas pomenutih sa belim lukom ili ljutim papričicama, pa do onih sa domaćim krofnama. Ipak, u Novom Sadu se najviše traži vojvođanski buket, koji ovdašnje dame uglavnom kupuju svojim jačim polovinama. To je bukete od nekih suhomesnatih proizvoda, sir, paprika, luk. Bukvalno možemo dodati neku flašu, omiljeno vino, pivo, šta vi želite. Znači, vi bolje znate šta voli vaša polovina. Tako, dugo nisam htjela da pravim bukete. Ja sam mislila da neće biti nešto lepo od toga, ali kad sam napravila, kad ja vidim reakciju, kad ja vidim suze očima, ova sreća, iznenađenja, to je nema cenu.
Već posle 6 meseci profesionalnog rada i oglašavanja isključivo preko interneta, Ija je uvidela da se posao toliko razvio da je zovu i naručio bukete iz gradova širom Srbije, te da bi dobro bilo da u svoj rastući biznis uključi i druge kreativne žene. Tako je nastala online škola za kreiranje jestivih buketa. I tako sam odlučila, napravila taj kurs, video, tako stavila sam ispred sebe kameru, pokrenula, to je neki za početnike, da, sve korak po korak. Toj kurs uključuje nije samo tehniku pravljenja buketa, jer ja sam prošla od početka, znači ja sam napravila stranicu na Instagramu, ja sam završila kurs fotografije, sam završila kurs prodaje, reklame, svega, jer sve što ja imam, sve što radim, radim sama, nema nikoga više. Tako da u tom kursu ja uključila sve što sam koristila, ispričala sam neke svoje greške, kako ja sam krenula, šta je bilo dobro, šta nije, kakve greške sam pravila, šta je dovelo me do uspeha nekog. I sad mi nastavljamo, žene koje su završile ovaj kurs, mi imamo neki zatvorenu grupu, nastavljamo, idemo, delimo ideje, savete i tako. Više od godinu dana Ija organizuje svoje online kurseve, a polaznice nisu samo žene iz Srbije. Zahvaljujući internetu, svet je postao globalno selo, a znanje lako dostupno. Skoro u svakom gradu Srbije ima žene koje su završile, koje sad stvarno možete da naučite ako želite, samo me pitajte. Ali ima naravno mojih učenica koje žive u Australiji, Americi, Nemačkoj, Bosni, Crne Gore, jer mi nemamo granice. Sve to online, sve to preko interneta, imamo i pozive i pričamo i uživo i pokažemo sve u detaljima, još možda i bolje, jer stvarno možete da sedite kod kuće, sve to gledajte koliko god vam treba, znači imate mogućnost da to ponovite taj čas, da pustite, da zajedno pravimo bukete. Ali ja uvijek isto tako online, ako treba savjet, ja gledam slike, dajem savjete, zovem, tako. Sve ide jako lako i imamo uspjeh stvarno u tome. I na kraju dolazimo ponovo na početak ove naše priče i pitamo Iju da li bi jestivi buketi bili dobar biznis i za žene na selu. Na što ona reče da je to odlična ideja i da bi zapravo seoske gazdarice bile u tržišnoj prednosti, jer većinu sirovina ne moraju da kupe, već su ih proizvele, dok gradske dame svoje sastojke skuplje plaćaju na pijacama i u prodavnicama. Također naša sagovornica smatra da bi se kupci za ovakve proizvode pronašli i u seoskim sredinama, jer se upravo tamo mnogo polaže na razna slavlja poput slava, krštenja, punoletstava, a mnogo i oni koji su odatle otišli u inostranstvo, pa sada svoju rodbinu u Srbiji žele da obraduju drugačijim kreativnim poklonom.